Ovaj ne dozvoljava takve situacije. Ovaj je stavio šapu na sve. Ovaj je poklopio sve lokalne medije. Ovaj je poklopio sve televizije s nacionalnim frekvencijama. Ovaj je poklopio sve štampane medije, osim, dakle, da budemo konzistentni u stavovima koje zastupamo, osim što se tiče dnevnih novina Danasa i osim nedeljnika Vreme, NIN i donekle nedeljnika. Tako da, kad pogledate nacionalnu pokrivenost ovih pet televizija sa nacionalnom frekvencijom, dakle, medijsku pokrivenost, bolje rečeno, i kad pogledate tiraže ovih novina, uporedite sa Danasom i sa ovim nedeljnicima, vidite da je to otprilike odnos 1:200. Ne grešim, 1:200. S druge strane, taj sindrom nevoljenog deteta, to se tako zove u psihologiji, ja nemam nameru da čeprkam po Vučićevom detinjstvu, ali vi kao lekar to znate, jel tako? I ta permanentna potreba za pažnjom, ljubavlju, ona se reperkutuje na jednom neodmerenom pojavljivanju u svim medijima, kad bi moglo u isto vreme da se bude na svih pet televizija, ali sa različitim sadržajima, razumete? I ta gotovo neutaživa potreba za medijskim pojavljivanjem prosto rezultira time da se uđe u svaku kuću, da se uđe u svaku misao, da se uđe u svaku glavu, ona glava koja ne zavisi, koja ne navija sat, da u jedan sat noću gleda ili u 7 ujutru gleda Parove i slične programe na nacionalnim frekvencijama, da ne budem nepravedan prema onoj drugoj, prema Zadruzi, jel da? Na njih je lako i uticati. Naravno da je lako uticati. Tako da, eto, to se zove tehnologija vlasti. U Vučiću možete imati jako mnogo kritičkih observacija, zaista s razlogom, jako mnogo političkih i pre svega moralnih observacija, jer on političar lišen svake vrste morala. On prosto ne zna šta je moral u politici. On ne razumeva tu platonovsku činjenicu da su politika i etika rođene sestre. On bi za vlast bukvalno uradio sve. Lagao vas bezočno u lice, što svakako i radi. Dakle, neću da vas uvodim u neugodnosti, da vam kažem, primetili ste to svakako, ali... Pišemo o tome u Danasu, ali... To se da primetiti.